U okviru Evropske nedelje sporta danas smo organizovali jedan projekat koji organizuju Savez za školski sport Srbije, Gradska uprava Pirota i Savez za školski sport Pirot pod pokroviteljstvom Kancelarije Evropske unije pod nazivom Dan sporta. Ovaj projekat je zamišljen iz dve celine. Prva celina je kulturno-istorijska radionica, gde će se deca sa vodičima malo bolje upoznati sa gradom u kome žive, a drugi deo celine jeste sportska radionica, gde će naši profesori fizičkog vaspitanja decu sprovoditi kroz tri radionice. Prva je atletska radionica, zatim imamo plesnu radionicu i štap i kanap, gde će deca kroz igru i zabavu jednostavno steći ljubav prema sportu, ili se nadamo da će tako biti. Pirot jeste grad sporta, da. Tako da je ovo još jedna organizacija u cilju promocije sporta među mladima. Ja moram da kažem da se ova manifestacija organizuje samo u 4 grada u Srbiji i nama je veoma drago što je Pirot kao takav prepoznat od strane Saveza za školski sport Srbije i Kancelarije Evropske unije.